u školu, a tamo časovi se nižu. Kad se vratim kući sa prepunom torbom, novi zadaci mene stižu. U malenoj sobi ja pišem, računam, a zatim vežbe iz klavira. Učim strani jezik i još 300 čura, od obaveza nikad nema mira. Ja bih da se igram u polju što za nas zamiriše. Evo ovako, da vas sve pozdravim i u okviru akcije Odbojkaškog saveza Srbije Lopte za pobedu, kao što vidite ovde što se nalazi ispred nas, član izvršnog odbora, gospodin Goran Ćato, je evo došao ovde da nama pokloni i da nam uruči lopti, da nam uruči mrežu za odbojku. Većina vas ovde ide na trening i evo ja bi sada u ime osnovne škole i evo pored mene je direktor srednje škole, da se zahvalim zvanično našem gospodinu Vasi Miću, treneru, vi znate, gospodinu evo Goranu Ćato, sekretaru Saveza za sport, našem čuvenom Čika Belom, i ovo su vaši treneri i našoj Mirjani Babić koja ovde sa nama upravo stoji. Da vam se zahvalim u njihovo ime, a oni će se evo sada ugraditi. Još jednom se izvinjavam novinarki Nataši Dragičević i novinaru Dnevnika Marku iz Novog Sada, koji su došli da podrže ovu kompletnu našu akciju i da vas pozovu da ovde se družite sa nama. Evo ja da vas pozdravim u ime Odbojkaškog saveza Srbije koji je pripremio za vas ovaj mali skroman poklon. Dakle, u Irig smo ostavili određen broj lopti, poklonili Irigu, u osnovnoj školi i srednjoj školi. Pre jedno pola sata smo bili u Vrdniku, takođe njima ostavili poklon u vidu određenog broja lopti i mreže. Sa idejom Odbojkaškog saveza Srbije, to je jedna akcija, kao što je direktorica rekla, Lopte za pobedu, u okviru kojih su hiljade i hiljade lopti podeljene u osnovnim školama sa teritorije cele Srbije. Ovo je, kažem, još jedno mali skroman poklon koji će vas, ajde da kažem, motivisati da se u buduće bavite odbojkom, da vas bude na treninzima što više, jer čujem da sa početkom ove rada, ove privatne škole koja je počela da radi ovde, a nadamo se u budućnosti i sa revitalizacijom kluba, odbojkaškog kluba Irig, da će odbojka da bude što masovnija u Irigu i u Vrdniku i da će veliki broj dečaka i devojčica početi da se bave ovim trofejnim sportom. Ovaj dečko pored mene ima znači zlatnu olimpijsku medalju u odbojci, osvojio je sve što se moglo osvojiti i mislim da takvi ljudi treba da vam budu uzori i da se bavite sportom kao zdravim načinom života, a ne nekim drugim stvarima koje vaši stariji drugari rade. Neka vam je sa srećom da u zdravlju koristite i kad napravimo jednu veliku školu ovde, kad bude jako mnogo dece treniralo, donećemo još neke poklone kako biste imali što bolje uslove za rad. Zahvaljujem se domaćinima i još jednom puno sreće. Da polju što zajedno sam miriše, da tu
još uvek, jer ja sam još uvek samo dete.